To, rođendan. Pa, da, danas sam malo slavila i tako popila par viskića. I bio je Dejan pored tebe. Ove, i drago evo, mi je ja ću srećna. Početi od mentora. Ti se. Svi nađoše svoju sreću, jedini ja ostadoh u sreću. Ajde, čujemo početi sad, Aleks. Početi od mensura, pa meni mensur iskreno deluje totalno pogubljeno evo, ovih poslednjih dana. Čekaj, ja mislim Angela, da on više apsolutno ne zna gde udara, ne zna šta radi, totalno ispao iz koloseka. Smatram da mu ne treba ovaj odnos sa Milicom. Ja sam se iskreno šokirala kada sam pratila, kada sam videla da je njega Milica tukla, ja mislim. Više puta. I vređala i šta je tu sve bilo. Mislim da on to ne treba sebi da dozvoljava, da treba da okrene novi list. Da se ili voli. Zane. Ili voli, ili, mislim, nemam pojma. On najbolje zna. Tako da smatram da mu taj odnos ne treba. Da treba da je ostavi na miru, da je pusti da radi ona šta hoće, jer ona ima 17 godina. Da dopada mi se kada priča o njoj, nemoj to da oblačiš, nemoj ovo da oblačiš, nemoj ovako, nemoj onako. Treba da je pustiš da ona radi šta hoće. A vamo merili sek 40 minuta na štopericu, izolaciju, korelo se. Nije baš 40 minuta, Milane. Dobro, ali merili ste na štopericu. Da li je 50 ili 40, sad nije bitno, ali mislim da je 50, ali nije bitno. Dobro. Ali ste merili se, naravno, šalim se. Pa, voljeno da me bije glas. 3 minuta. Kako ono ide? Prozivate. Koga? Njega? Pa šta sad hoćeš da kažeš da je on 3 minuta? Ne razumijem. To si ti rekao, ne ja. Opet te prozivam. Pa nije jedin. Pa med. Da sam ja i ova bolna točka, Milan. Ja ga ne prozivam, mene zavoli. O nisam te prozvao, tebra. Ima i kliče, tako da, Marko. Nisam te prozvao. Lagan. I s tobom, Milane. Ej, Milane, moram ovo reći. E, kaže, Mičo, kaže Mičo. A nisam te prozvao, nemoj da te lože odmah, alo. Opšteno, lagano, brate. Jebote. Kaže, Mičo, ne treba nasrtat na slabije, jel? Ja sam nasrtao ovdje na mnogo jače, ovaj čovjek puno više u treningu, na koga Dino isto u većem treningu. Nija nisam na njega nasrtao ili ja njega smatram isto slabim. A nikad nije smio da obara ruke, tako da moram da mu uzvratim. Nikad nije smio da obara ruke i ja njega smatram slabim. Pa ja samo isto nasrćem na jače, tako da eto, hvala ljubo. Okej, hvala ti, Aleks, nastavi. Da, i ovaj, tako da, eto, imam to da kažem. Stani bre čoveče da završim. Tako da, eto, to imam da kažem o mensuru. Nemam pojma, eto, to je to. Da, inače, da, danas sam se baš oduševila kada sam videla da je ostao na rođendanu sa nekim ljudima, ispoštovao maksimalno i igrao je tu i bio je veseo, stvarno kao da je njegov rođendan, eto, baš sam mu zahvalna tome. A što se tiče Ane, Ana i ja stvarno nismo imali nikakvu komunikaciju. Ja sam divan i drago što zbira. Super je bilo danas. Što se odazvo. Da. Da. Što se tiče Ane... Više da čujemo što se tiče Ane. Ana i ja stvarno nismo imali nikakvu komunikaciju. Međutim, mi smo tek sinoć krenule da pričamo u suštini i... jako si pametna za svoje godine i prezrela si za svoje godine, dobro si se ovdje snašla, ti si ovdje napravila, koliko si ti ovdje, 2 mjeseca? Manje malo. Eto, za 2 mjeseca si ti ovdje napravila što nisu pojedini za IHH koliko godina realitija, tako da mislim da ćeš ti super nastaviti da guraš tu priču sa Anđelom, Anđelo je super dečko, ne treba ti je srljaš iz odnosa u odnos, da se brukaš tu, da ti ne priliči, tako da, eto, to je to, E, sad, koga da nominujem? E, to je sad. Ali, eto, poslaću Anu izolaciju, isključivo zbog toga što sam se oduševila danas sa mensurom, što mi ispoštovao i bio tu uz mene. Hvala. Hvala, se sačuvala mensura. Eto, bilo je neki simpatije između njih dvoje sad. Vidjet ćemo da li će to uroditi plodom u avgustu tamo negde, bar, šušanje. Hvala, ne. Milane, zajedno ćemo biti. Ajde, čujemo sada. A bit će mnoge. Sljedeću nominaciju, Fran, dobroveče i tebi. Ajde, nisi džaba obuo te papuče. Kad Frana prozoveš, nekako mi je stalno na pameti da će Fran biti vođa i da ću dobiti veliki budžet. I čim kažeš Fran, ja rekao je veliki budžet. Ne, Milica hoće, ali ti ne zna. Pa, počet ću od Dane. A viš sad, ona to radi, a ne znam da se sebi trpa... Neka, pusti. Ana je simpatična cura. Pusti li se dete iz džih, ajde. Simpatična cura, dobra, u korektu smo odnosima, tako će i ostati. Pa mensur, evo, a kod mensura moram reći, živcira me toliko, baš me jedna stvar živcira kod njega, užasno.
I to me počelo već... Što upasuje rolke, šta? Ne, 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 to me počelo ugrožavati već ozbiljno. Tamo našao me svaki put da ću zaspat tamo u pola sedam, onako, i onda prolazim, e, moje srce, krene mi one balade pjevat. E, tako bi izgorio na živce. Ima nešto što imitira njega mozak, evo, i viče ga po ceo dan, niko ne može shvatiti. Kad krene, samo kad krene. E, to. Samo kad krene one balade pjevat, to bi mozak bi si prosto. Eto, to me baš najviše eto, nervira. Bolje da repuje. A? Samo se šlipaš, ti bre. Ovoga, što se njega tiče, nešto... A kad izađeš, neko mozak bi probio. Živcirao me samo isto neko ovako, sitni neki stavovi što se tiče Milice, uglavnom tu za stolom, ali opet to je njegova stvar. U super smo odnosu, tako ćemo i ostati. Mislim da je dobar dečko i svakako ću njega ostaviti, Ane ću poslati jer sam s njim u dobrim odnosima. Bravo, ovako se nominuje posle tri. Hvala ti, Fran. Fran je sačuvao Mesura, poslao Anu. Sad ćemo čuti Zuhru, našu Barektarević. Koju Zuhru? Ajde, uveče. Zuhru. Ružo, lepotice, gledam ti dolje, ja volim Zuhru. Kako se zove ona? Mateja, ona se je tjubla, Bakterijarević. Jadranko. Jadranka. Jadranka Barektarević. Bakterijarević. Tu sad oni tebe hoće da kažu ti Zehra. Kakav to šavlu? Ja s tobom ne zapričam. A smršala je bila? Jeste smršala. Smršala je. Jeste u ušima. Ne, ne, meni je. Ruža nominuje talentovano. Ruža, izvoli. Nominacije vidi ispred tebe. Ne vadi, ali ostavamo mene ovdje. Dobro, mora malo te podrži zbog Dalile. Ajde čujemo Ružu Salvahe. Joj, ali nešto mi morati, to je svaki put mene tamo nekad. Onaj, uvijek. Jo, kasno, ima još za tebe 20. Ili me staviš tamo, čekaj da ti kažem, ili me staviš tamo negdje na početku. Ja, sam razmišljala pa nalupam, pa ovo sad što sam čula ovaj rekao ovu. I sad ja sad moram od svih najviše da skontam što niko nije rekao da ja kažem. A to ne postoji. Evo ga mi postoji. Kod mene uvijek se postoji. Ajde čujemo. Kao da ti kažem, što se tiče ovog ću, onaj, kengura beranskog, da prvo da ga ja sam iskomentarišem. Ja jer malo mi nešto mi dobacije, malo me vrijeđa. Ja gledam šta ti je, mislim se. Malo prije mi je prijetio, pa mu sam mu rekao dođi sjedi, odim, sad ću ti malo neke stvari da kažem o tebi. Onaj, da vidiš kako ja znam biti gruba i agresivna u komentarisanju. Što se tiče Mensura, ovo što se tiče njegovog zaštitničkog stava i ophođenja prema Milici i prema svakoj njegovoj djevojci, to potiče iz nedostatka kroz lično tvoje odrastanje, tvog nekog, neke figure u životu. I ti to sve manifestuješ tako prema svojim djevojkama. Kako bi tako, tebi očigledno trebalo vaspitanje. Ja vaspitavam normalno. Ja patriotski vaspitavam. A to tvoje dobro što ti njoj dobre namjere želiš. Sa moralnim načelima. To su namjere dobre samo za tvoju buru. Hvala Bogu, pozdrav za moju porodicu i familiju cijelu o kojoj ti iz tih usta drogaških ne možda... Što sam rekao? Ne. Ja tvoju familiju ništa nisam uzdruži. A nemoj ti pričaš u mojoj kulturi. Diraš direktno u moju kuću. Pusti ti mene to sa... Pa ti kažeš da njoj zvori neko vaspitanje. Možda je i tebi falilo neko. Ti o mojoj kulturi odrastanju, to možeš neće drugo. Možda i tebi falilo neko vaspitanje kad ti, na primjer, mene vređaš. Ja ti kažem. Kad ti mene ponižavaš. Ja ti kažem. Kad ti mene provociraš. Kad ti meni prijetiš. Šatro, neki Mensur našao meni da prijeti. Da ti normalan čovječ. Da ti dalje, da te ja malo sad obrazujem. Kada nekom prijetiš, moraš da znaš neće konsekvence. Znaš li šta je to? Znaš li šta je konsekvence? Ono što je bilo bitno... E, kada bi nekom prijetio, prvo moraš to da znaš. Pod jedan, pod dva. Moraš da znaš kako ima neke životne sisteme, neke reference, kako posmatra na neke stvari. A ti ne možeš ovdje da vaspitavaš mene, niti bilo koga od ovih. Ti dobro znaš što ja mislim o tvom Milicinom odnosu. Da sam i tekako protivim od početka ove veze. Kao što sam rekla Milana na početku, njegovo dobro što on njoj želi, dobro, ti dobre namjere, on kroz to dobro želi sebi svoju bulji da udobi. Razumiješ? Znači ja želim da je meni dobro, ona kad mene sluša, kad je sve potaban, ja sam dobar tu. Razumiješ? Nema tu, ja ni pravo glasa ni ona. Ali samo što se ja, Efendica,
slušam. Kad se ja slušam, sve je tip-top. Tako da, mojne meni te čupri... Evo, višo, ja mojne nemo... meni, to nije kultura moja, mojne meni te čupri, te pore. Ja sam tebi samo jednu rekao, ti ne znaš šta spitavate. Znači referenca. Ma reci mi šta znači referenca. Ajde, reci mi obrazovanje. To je sestra od Tirenice. Konsepekta, šta znači? Ma reci! Referenca. Ne znaš! Ne znaš ništa! Ne, ti ćeš naći neko muzika da prije... Preti mi jedan kengur iz Berana. Došao da mi preti. A što vrijeđaš taj grad, ne razumijem? A ti mene čovječe non stop vrijeđaš, non stop mi nešto dobacuješ. Ja svaki dan od vas svi ovdje kolektivno slušam kako mi se jebe majka, kako ovo, samo u prolazu. Sad gledam sebe u nekim situacijama. Svaki dan to slušam. Tako da ta tvoja seljačka demagogija... Demagogija, tačno sam znao što ćeš da kažeš. Ajmo, znam u nepreći što ćeš da kažeš. Ali daj mi, Milene, ja sam njega danas posmatrao u njegovom izlaganju. On je ustao, nešto priča. Ja gledam kako Tornjak priprema teren za večeras da bi ga napadali svi na nominacijama. Čuješ ti ovo, molim? I on je to dovlačio te ljude. Dakle, on to vuče na sebe, kontam se, nisi mi danas inspirativan, pa neću, ali da me nisi uvredio bez ikakvog razloga, samo što sam dala komentar, ne bi ti ovako bolje bilo i ne bi se tako upalio. Aj, sad ćeš da mi komentar. Sad mi reci sve najgore. Mnogo zajebano, ja i tekako znam reci, da rešetam i tekako sam poznata reci, po jeziku i bistrom umu. Reci sve najgore. Aj, sad čekam da kažeš sve najgore. Ne. Da, mogu ti ajde. Samo nešto reći. Ti si tako toliki kompleks da moram se nadovezati na Dalilu da ti ne možeš da istrpiš komentare negativne na svoj račun. I vidi, ja sam u prvom realityu nominovana bila svaki vikend, vjerovao ne. Svaki vikend. Pa da si valjala, ne bi bila nominovana. Svaki vikend sam bila nominovana. Svaki, možda 5 sedmica, 5 vikenda nisam bila nominovana. Tako da to mnogo govori o meni, koliko ja mogu da istrpim, a mogu, slušaj, mogu da te pojedem za doručak. Znam. Za doručak ovdje, da ti postanem noćna mora. Znam. Samo zato što si toliko bezobrazan. Znači ništa ti nisam rekla, meni si našao da prijetiš. Demagogija. Meni, žensko. Ti si kao demagogija. Neko ko gleda razliku između žene i muškarca. Kako? Kako meni uvijek prijetiš muški? Kako? Kako? Vidjet ćeš na slike. Da, vidjet ćeš ti podajem. Petak, subota. Pa neka, svaki dan mi pretio. Ko je pretio? Budala. E sad da se vratim na ovu malu. E? Ana! Tiše! Ana je neko ko ima mnogo kompleksa. Ozbiljna jedna kompleksašica, a ne stvarno. Jako je bijesna, ja jako je žena. Na koga sam bijesna? Bijesna si, mislim, to, kako ti to ispoljavaš. Na tebe možda ovo nema potrebe da se smiješ. Mislim, također da se ne smije, da to pitam. Mnogo voli neke zabranjene stvari, tipa zabranjeni momci, da te nešto igračka. Zabranjeno privlači. Samo je to zanimljivo. Da je to tebi ozbiljna satisfakcija za ulazak u neku vezu i da bi mogla tu u tom sistemu da loviš i tekako dobro, zato što tebe to radi. Sljedeća stvar što sam primijetila kod tebe, jeste. A sljedeća stvar što je kod tebe sam primijetila jeste to da si neko koji je materijalista. I smatram da si materijalista i da mnogo voliš novce, da ti je to isto... Lance poklopce. Ja pričam generalno, Milena, ja ne pričam ovdje. Nije prosto, zato što je sama rekla, a u jednoj konverzaciji nekome je pričala na šta se loži i tako dalje. Ja sam, pa vidim i po načinu ovdje kako je kada je ušla ovdje, kako je odmah interesno otišla, s kim će da se druži, kako šta. Tiše ljudi! Ja sam družila ovdje sa zimom kad sam ušla. Ja sam imala s njom jedan malo ozbiljniji konflikt, vidjela sam po njoj kako zna i da slaže u tom konfliktu, kako... Ne, vidi, kad se već hoćeš bit, moraš reći da si ti uradio nešto, jel? Irma! A ne da sam... vidiš. A ne da sam samo ja, na primjer. Hvala Bogu, hvala Bogu, pa sam svuda kamere, pa... Kada je bio primjer između mene, između Denize, ja sam rekla što sam uradila, svi su ostali... negirali ja i te kako Milane kažem što uradim, ja nemam potrebe da krijem. Prema tome, imaš neke lijepe osobine, elokventna si, rječita si, to mi se jako dopada.
ali ne mogu da prečutim ovo sve ostalo što vidim, ali nisam se još dovoljno pozabavila s tobom da bi ti ušao u sitne pore, ali ne možeš sad reći da se nisi ni ti Mensuru smješkala dok ste se raspravljali, obostrano je bilo, tako da... Ja njemu vrišnjim od smeha ovde. Ti njemu vrišnji, ali tebi to laska, Ana. Ti si taj profil koji sve to laska. Ti si do sada, po svim tvojim postupcima koji, ajmo reći, su nepromišljeni, čisto sumnjam da su bili nepromišljeni pri tvom ulasku, si pokazala da tebi tekako te situacije i konverzacije sa muškarcima ti znači i hrane tvoj ego, jer ti misliš da si prepička. Kontaš. Ovo sad nema veze između mene i tebe. Da. Ja znam da ti imaš ozbiljan animozitet prema mene od prvog dana, a i to me apsolutno zabole kurac. Da, vidim svaki put kad ustaneš da me komentarišeš, ali si u posljednja dva, tri dana, četiri, kako je Anđeo ušao, počela si među ljudima kao da ispuštaš lopte gdje si smatrala da ima neki potencijalni konflikt ili neka namjera u nekom gdje vidiš da si nešto zasrala pa da bi moglo da se realizuje dalje. Ti si to pokušala da spustiš, to kod mene ne može. Što ja sam rekla, da si mi dobra. Čekaj, ja sam rekla, ne možeš mene to ne može kupiti zato što imam mnogo ljudi. Pa kome ti pričaš zato što sam samo prema tebi, samo sam s tobom spustila imala loptu. Si. Ne, pokušala si da spustiš, ja ti kažem da nisi. Ja ti opet kažem, pa ja sam neko koji od početka ovog realitija rekao da moje mišljenje se ne može promijeniti, nikome ne može kupiti cigareta, upaljač, ovo ono, ja tu isto dam svima drugima, ja to ne gledam, ne nabijam na nos. Vi ste ti koji u nedostatku argumenata to koristite da biste nekom nabili nešto na nos. Zato što ja krećem od sebe, ja sam sa nekim u konfliktu, ja ne nekoga iznapušavam i sad ja dođem nekome da tražim cigaru, to je upaljač, za mene poniženje. Tako, pa i to si to ti meni radi. Ti si bila sa mnom u konfliktu pa si mi tražila istu cigaretu. Ja tebi u životu cigaretu nikad nisam nabila na nos. Ja tebi... Tako da o tome nećemo da pričamo. Ja hvala Bogu, ovdje se dobro snalazim. Ja mi uvek imam novca da kupim, koliko mi je cigara potrebno, ja nikad nikome... Pa znam da se snalaziš i znam kako funkcionišeš ovdje i znam kako s ljudima se družiš i tako da... Hvala Bogu da funkcionišem, hvala Bogu da sam te snašla. Jer da nema interesa... I meni je drago isto. I meni je drago, ali vidi, sad možeš saslušati. Ne mogu da te saslušam zato što je meni jako... Ali ja ti opet hoću da kažem da imaš i neke lepe osobine... Mnogo sam lepa da bi se to sada nadječavala. Koje ja podržavam. Nisam neko ko samo vidi loše u ljudima. Aha, a na meni sve najbolje reče. Pa ti ne zaslužuješ da ti kažem. Ne zaslužuješ. Što bi ti rekla nešto lijepo, ti si mene... Zato što nisam s tobom. Irma, meni sve najgore. Ja za tebe nemam... Zašto ti misliš da si ti moj tip? Irma! Zašto ti misliš da si moj tip muškarac? Ajde, molim te, moramo da skratimo. Tako da... Vaše liče razmirice, ovo što vi imate, da zamerate toliko, to na poručnom sastanku, ja ništa ne čujem. Ovo je samo moja nominacija. Sada ću ja budu vidi nešto. Tvoju bivšu simpatiju ili... Koga šalješ, Mesora? Nek si došla, nju ću poslati. Nek ću poslati. Irma, stara ljubav zaborava nema. Sačuvala Mesora, a poslala Anu. Jesi mene poslala? Znači... Jesi mene poslala, Irma? Ne, sačuvala je Mesora. Sačuvala si mene. Tako? Nisam, ja sam rekao... Jesi, čuo ti je to. A, dobro, izvini. Mene sačuvala. Dobro, dobro. Sačuvala je Anu, poslala Mesora. Ajde da čujemo dalje nominacije.